Baba, E, kakva je kaži. kafa? Odlična je, ti znaš da ja preferiram Tursku, ali Tursku si mi već skuvala kod kuće, tako da... Dobra je ova. Ti znaš koliko ja volim kafu. Znaš čega sam se setila? Čega? Sjećaš se ti, onaj tvoj čovek jedan, ti si mu se, on se tebi jako, izuzetno ti se dopadao. Aha. Ali ti njemu, zbog, ne znam nija čega, vratno možda i zauzet, ali nisi, ali tebi se on jako dopadao. Se sećaš? Pa podsjeti me malo šta je radio. Onaj što kako? Si išla da mu nosiš kad se razboleo, koje kakve kutije, pošto si ti požrtvala pa to je, lekove, suplemente pa i voće. Ja, pa to je nešto što sam mu nosila s kraja na kraj grada. Nosila sam mu voće, suplemente, jer je on šatro bio bolestan, pa kad sam ja došla tamo kod njega, ne znam, Borču, Ovču, on uopšte nije bio tamo. Sad ću da ti dam savjet kakav mogu ljudima dati, na primjer, vračare, gatare, žene koje odlaze u karte, koje gledaju kartu, kod kojih ljudi često odlaze, ću ti dati savjet. Ajd. To je bio čovjek za tebe. To je tvoja prava ljubav. Tvoja životna ljubav. Ali, ti se nisi dovoljno trudila. Trebaš još da se trudiš. A još suplemenata da nosim. A možda da mu pišem i poruke neke kako ga volim i kako mislim da na njega. Da se potrudiš još i on će ti doći. A to je moj blizanački plamen. Da, to je čovjek tvog života, ali ti se nisi dovoljno trudila. A nisam, a treba možda je... Treba još da se trudiš, sve od sebe treba da daš. Dobro, Ivana, ajde, kaži. Ipak tu autoriteti stoje u pozadini, vračare, gatare, astrolozi, numerolozi i ostali olozi. Tako je. Pa hvala ti na savjetu, ajde, tog što me emotivno deprivirao, znači ja treba da obaspem ljubavlju i onda će on šta? Onda će on shvatiti tvoju vrednost i znaći da si žena za njega. Aha, i kako i će se ponašati? I onda će on ti doći i vi ćete imati, imat ćeš drugi brak. Hoćemo imati i decu, znaš. Znaš koliko ja želim da imam... Imaćeš još jedno dete, devojčicu, prelepu ličit će na tebe. To je tvoj čovek, ali ti si ispustila priliku, koje su ti zvezde, su ti to odredile. Sudbinski ti je namenjen, nisi se dovoljno trudila. A sad ja shvatam zašto sam ja pre godinu i po dana u stvari dobila zečicu i nazvala je ćerkom. To su sve znaci da sam propustila da se dovoljno potrudim, pa onda umjesto deteta ja dobih zeca. I sad da obrnemo lepo temu na ozbiljnu emocionalnu deprivaciju i šta je to? Sad smo psihoterapeuti, ja sam se sad pretvorila u to, nisam više. Dobro, ajde me onda posavetuj, recimo ja sad, recimo, evo, šta bi ti stvarno da ja trpim neku emocionalnu deprivaciju od nekoga? Prvo da objasnimo šta je, ljudi baš te izraze. Znači ti dođi kod mene, ti si klijent koji je to pretrpeo. Ajde, ja ću malo da ovako odglumim taj deo, ali ovo su vrlo česte situacije. Naprimjer, evo, kako ću da kažem. Znaš, ja sam Ivana sa nekim čovekom izlazila, ali nekako par puta i on mene odbio u tim viđanjima. On mi se dopao nekako onako preduzečnički tip, mislim onako, znaš, ja volim te crnomanjaste, pa onako malo krupne muškarce, baš je takav bio i to je taj tip. I nekako ima neki šarm, ima neku harizmu, međutim, mnogo zauzet i onda on mene odbijao par puta i to je više bilo moje insistiranje nekako da se vidimo.
I, ovaj, i onda se desilo jednom da sam tako stvarno sve pripremila i večeru i sve i on nije došao na kraju. A ja sam mislila da već ulazim u nešto kao ozbiljno. I tako me baš više puta nekako odbijao. Ja sad se, sve se mislim mi, da li on... Mi, izvini što te pa pitanja. Da li te se javila snažna žudnja, čak i zaljubljenost? Svaki put i kad te odbije, budeš tužna, ali opet žudiš za dan, dva, tri. Ja budem malo ljuta, pa malo plačem, okay. A onda jednostavno osjećam da smo mi jedno za drugo. Ja osjećam i još ako mi kaže, tako kao što je govorio da je nešto bolestan, pa ja bi onda nekako da ga negujem, da mu pokažem ljubav, da nekako, znaš, Ivana, mislim da treba ja njemu da pokažem šta je to u stvari ljubav. On to kao ne zna još, znaš. Ne zna. On će pored tebe to shvatiti. I daće ti to što ti treba. On će te konačno ipak verovatno zavoliti. Pa hoće, ja moram njega malo samo da odledim, da on shvati, pa nije sve u poslu, pa nije sve, mislim, valjda će da shvati. Pa toliki muškarci su govorili da sam ja super, pa mora i on to da shvati. E, dobro, sad ovako. Ali ti su mi dosadni što mi govore da sam ja super. Dobro, nisu mi ja dobro. Baš volim što on meni ništa, on meni nikakve komplimente ne daje, i onda baš znam da je on sa mnom radi mene, jer me tako ne hvali ništa, ne šalje poruke, onda ja znam da on u stvari na kraju se ipak meni vrati, znaš? A ipak dođe, pa dođe on, put se javi, ponekad se vidite i on u stvari to... A šta ti meni šta kažeš? Evo odmah ću obavezati na vrlo jasan način. To se zove emocionalno uskraćivanje ili ta emocionalna deprivacija, što znači da ti taj neko daje neke mrve, a ti te mrve pretvoriš u velike kule ljubavi, to su znakovi da može biti nešto. Međutim, vratimo se unazad i reci mi... E, Ivana, ovdje ćemo sad kružni tokić, pa ćemo levo, e. Ovdje idemo u Lidu. Jeste. Evo ovako, kada se vratiš unazad, u detinjstvo i mladost, dok si živjela sa roditeljima. Dobro. Da li je neko od tvojih roditelja bio tako vrlo nestabilan, uskraćujući, a povremeno je bio da ti je davao neku nežnost, ljubav, a uglavnom vrlo, vrlo nedostupan pa, za dan? Oni su bili baš jako uskraćujući. Eto. I jako su puno radili i borili su se za mene i za mojih još troje braća i sestara, i onda nije tu bilo jednostavno mesta. Oni su mnogo radili, baš su puno radili, pa oni su se nekako borili za nas. I to se zove, i sad, u stvari je u tome, da, što si ti izabrala njega kao Bajagi biološki svesno, jer je šta sam lep uspeša, nabrala si tu mnoge stvari. Međutim, stvar je u tome da tvoje psihološko je izabralo ono što je prepoznalo da jeste ljubav, to zapravo nije odgovarajuće. Prepoznalo je uskraćivanje, ispustila si sa svoje prirodno stanište i negde to dete u tebi željno ljubavi htelo je da ponovo na neki način igra tu igru s roditeljima, u stvari u realnosti, jel, sa tim čovekom, i da bi on konačno prepoznao tvoju vrednost, tačno da bi ti roditelji konačno dali ljubav. Međutim, to se nije desilo u detinjstvu, neće se najverovatnije desiti ni u odraslom dobu od roditelja, a zatim ne bi se nikada desilo ni u ovoj vezi, iako bi ti za tim znači snažno žudio. Znači, ja sad ništa... Pa, hoće se on popraviti? On se neće popraviti, ali, on će uvek ostati tako. Ali ja vredim, mislim, ja sam stvarno dobra, ja sam dobra. Ti jesi dobra? Ja sam dobra, što on ne bi bio dobro prema meni, kako to sad? Zato što on ne može da ti da to što ti tražiš od njega, to može da ti da neka druga osoba. Stvar je u tome da ti treba puno da radiš na tome, da... uzimaš za ljubav, da prepoznaješ šta je zapravo ljubav, da ovo nije ljubav i da onda to tražiš, neku dostupnost nečiju i uvažavanje nečije i naravno to da vraćaš nazad. O tome se radi. Ovdje se kod tebe treba puno raditi na tome. Iako će ti takvi ljudi biti dosadni zapravo, kao što si sama rekla s početka, međutim, morat ćeš da daješ šansu, bilo bi dobro za tebe, ružno reći, morat ćeš da daješ šansu, trebalo bi da naučiš da daješ šansu takvim ljudima koji su dostupni. Okay. I samo malo, Ivane, da pošto se završava video,
ako ste dobri, nađite također nekog ko će biti dobar prema vama. A ovo je bila priča o emocionalnoj deprivaciji, mnogi funkcionišu tako.